Očite su komplikovane za saradnje. Uff. Samo ko nije radio, ne znam, mislim, jesu, jesu, svaka ima neku svoju priču, pogotovo kad su im oni dani, jo, brate, pa kad dođe nervozna na svirku, Kako izgleda to, kad su pevačicama oni dani, pa kad dođe nervozna, jel se onako gura na bini, šta radi? Bolje da ne znaš, brate, pa šta dođe, čovječe, pa te smeta ovaj gost, pa je smeta ovaj što svira visoko, pa ovaj svira glasno, pa se ja nisam lepo obukao, pa je prekida mikrofon, pa ne sviđa se što ovaj nije dao pare, pa ovaj je dao pare, mnogo para, da, pa sad će da da. Ma to su muke božije, ma to zovem svi muškarci, svi imamo to kući, to je normalno, to mora proći tih par dana, klasika, isto što ženski problemi, ženske stvari.